Zajednička tačka za sve te ljude koji se nalaze u ovoj knjizi, to je ljubav. Ljubav prema Srbiji, ljubav prema Srbima. Dodao bih i ljubav prema istini i prema pravdi. Ono što je zajedničko svim savremenicima, to je Kosovo i Metohija s jedne strane, a s druge strane to je žrtva koju su oni morali da podnesu u svojim zemljama. I to je velika razlika između naših heroja s početka 20. veka i naših heroja s kraja 20. veka. Zato što na početku 20. veka i Francuzi, i Englezi, i Irci, Amerikanci, i Srbi, svi su bili na istoj strani. I oni koji su poslati u Srbiju, oni su poslati od tih zemalja da pomognu prijateljskoj zemlji, da pomognu savezniku. A krajem 20. veka stvari su se obrnule, pošto mnoge zemlje su promenili stranu i Srbija je ostala tu gde je uvek bila i gde treba da bude. I oni koji su u tom slučaju izabrali Srbiju, oni su se nalazili onda u nezgodnoj poziciji u sopstvenim državama. Ti ljudi su primeri za sve nas kako Srbe, tako i Francuze i kakvom narodu da pripadamo, zato što su oni pokazali ljudskost kad su mnogi zaboravili šta je to. Oni su pokazali humano lice, oni su pokazali srce i oni su pokazali ogromnu hrabrost. Ono što je zajedničko svim tim ljudima takođe, to je da su svi bili odlikovani od strane Republike Srbije, od strane Srpske pravoslavne crkve, od strane predsednika Srbije. I to je velika stvar. Zato što to pokazuje da Srbija ceni ono što su uradili i da Srbija je dovoljno hrabra da odlikuje one zbog kojih bi možda i politički gledano Srbija mogla da trpi neke posledice. Zato što Srbija stoji na svom putu koji je ona izabrala i dok je na tom putu imaće mnogo prijatelja u svetu koji će hteti da joj pomognu. Možda su ti stranci zadužili Srbiju, ali Srbija je zadužila Evropu. I ne govorim samo o srednjem veku, zbog borbe za slobodu Evrope u ratu protiv Turaka, nego zato što Srbija je pokazala i krajem 20. veka i početkom 21. veka šta to znači biti ponosni evropski narod koji želi da živi u miru, da bude svoj na svome, a da se ne odrekne ni svog identiteta, ni svoje kulture, ni svog naroda, gde god da živi. Bilo da se radi o južnoj srpskoj pokrajini ili o drugim krajevima gde su Srbi autokton narod. Srbija je odlikovala sve te ljude i to je velika stvar, ne samo za dobitnike tih nagrada, već i za njihove porodice. I Peter Handke, i Pierre-Henri Binel, i Jacques Hogar, i Marinos, oni su izabrali taj put i trpeli zbog toga, ali njihove porodice su takođe trpele. I zato su te nagrade bitne. Zbog njih, zato što majka brine za sina, zato što ćerka brine za oca ili supruga za muža. I kad neko dobije jedno priznanje, onda svakako to znači kako njemu, ali najviše i njegovoj porodici. Tako da, hvala Srbiji što nije zaboravila one koji su bili spremni i spremni su i dan danas, u to sam siguran, da daju sve od sebe, da je brane, a pre svega da je vole.